Saobraćajne nezgode su svakodnevne na ulicama naših gradova. Oštećeni često nisu upoznati od koga pričinjenu štetu da naplate, a mi smo proveravali šta bi sugrađani uradili prilikom udesa. Dogovorili bi se ako je nešto ozbiljno, verovatno policija mora da reaguje. Zove policiju, jer nemam se s kim nagoditi. Ako je manja šteta? Isto bi tražio policiju jer ne vjerujem nikome. Ako nije neka velika šteta, onda bolje da se dogovorimo, a ako ne, onda bi zvala policiju. Šta nam je činiti kada dođe do saobraćajne nezgode? Ukoliko nema povređenih lica i ako se radi o manjoj materijalnoj šteti, može se sačiniti evropski izveštaj o saobraćajnoj nezgodi. Ono što je potrebno, to je da svakako treba pozvati policiju da bi oni sačinili izveštaj o saobraćajnoj nezgodi za koju se ne vrši uviđaj. Pravo na naknadu štete imaju svi učesnici saobraćajne nezgode, sem vozača koji je odgovoran za nastanak iste, odnosno vozači koji nisu krivi. Naplata štete je moguća i kada vozač krivac pobegne sa lica mesta. Nematerijalna šteta u slučaju kada se radi o NN vozilu mogu se naplatiti od garantnog fonda. Znači, garantni fond je pri Udruženju osiguravača Srbije, s tim što se šteta na vozilu i na stvarima ne može naplatiti. Ukoliko je oštećeni smrtno stradao, naplatu štete mogu izvršiti roditelji, deca, supružnici i braće i sestre pod uslovom da su imali prebivalište na istoj adresi sa nastradalim.